Ako ste se pre nešto više od mesec dana našli na sajmu, mogli ste da vidite jedan ogroman red. I to ne red jer predsjednik ponovo deli neke pare, kao ni red za vaučere koje deli gospodin Šapić, već red za potpis najnovije knjige našeg dragog gosta, sudije apelacijonog suda, a u slobodno vreme bestseller pisca. Dami gospodo, Miodrag Miša Majić, dobroveče gospodine sudija. Dobroveče, dobroveče. Govorimo večeras o knjizi Rudnik, jeli? Ja sam zaista video na društvenim mrežama te slike, to je stvarno neverovatno, tvojih čitalaca na sajmu knjiga. Pa šta se to dešava, Majić, u ovoj zemlji? Da li pisci postaju popularni od futbolera, pa ne daj Bože čak i od političara? Vidiš, ja bih potpuno to drugačije protumačio. Ja mislim da građani na sajam knjiga beže kako bi se jedino tamo spasili od političara, tamo sigurno ih. Sigurna kuća. To je jedina sigurna kuća da ih neće biti, jer gde god se okrenu, oni iskaču. Na sajmu knjiga ih uglavnom nema i beže tamo. Nažalost, traje samo nedelju dana. Ali je dovoljno da se malo predahne. Rudnik je tvoj treći roman i samo malo da uputimo gledaoce u kontekst. Knjiga govori o jednoj velikoj stranoj kompaniji koja kupuje zemljište u jednom delu Srbije. Ne bi li tamo pokrenula, je li rudnik? Političari i mediji pričaju da je to važno za našu zemlju, taj će kraj procvetati, super će biti sve, nova radna mesta, raste BDP, ali čitalac saznaje da ništa nije kako se priča, da taj deo Srbije od početka iskopavanja propada, da su zemlja i voda zatrovani, a da ljudi počinju da obolevaju od misterioznih bolesti. Odakle ti, Mišo, ja zaista ne znam, ideja? Koja je to tvoja imaginacija koja te dovodi? Koji su to svetovi koji ti saopštavaju da to treba da pišeš? Kako si našao inspiraciju? Vidi, Srbija je večita inspiracija, naročito kada je reč o ovim ovako dramatičnim, radikalnim romanima, antiutopijskim romanima. I kažu da postoji ona spisateljska kriza, međutim ovde je i to veoma lako. Ako ti uvati spisateljska kriza... Samo gledaj, pogledaj vesti. Pojavi se neko koji ispred jalovišta pokaže nasmejan kako tu rastu cveće i ljubičice, zaigra se i pokaže vam kako je u stvari to prosperitet i šta ćeš više, eto ideje za nekakav vrli novi svet, za nekakvog Huxleya ili Orwella i odmah se vraća spisateljski dar i ideja. Antiutopija, ko voli antiutopiju, nije Orwell, ali može da pogleda. Ide dalje kontekst. Ili ti, čitali smo knjigu, pa ne morate vi. Šali se, morate, morate. Imamo tog, dakle, Bogdana Banjca, mladog pravnika, koji preko svog uticajnog budućeg tasta dobija posao u kompaniji koja stoji iza kontroverznog rudnika. I oni ne samo što mu daju sjajnu platu, već mu nude i velike pare za zemlju koju je nasledio u blizini rudnika. I sad Banjac šta da radi? Baka ga je na samrti zavetovala, nikako tu zemlju ne daj, to je naše, to je porodično, to je sveto, ne prodaj. S druge strane, kinta, živ čovek nije zanemarljiva, mogu bi da se obezbedi do kraja života. I sad on odlazi posle mnogo godina da vidi porodičnu kuću i suočava se sa svim ovim lažima. Šta sad? Da zažmuriš pred svim što si video ili da probaš da se boriš protiv kompanije? Biti ili ne biti? Ima i Hamletovsko kod Majića, to je neverovatno. Kao da, Mišo, previše lako oćutimo na nešto što je očigledno, u fazonu ćuti, ne talasaj, uvek može gore. Da li je to jedna od tema ove knjige? Definitivno jeste. Čini se da prečesto biramo na izgled lakši put. Mene to uvek asocira na onu poznatu scenu iz filma Mir i žene, gde Frank Slade, onaj pukovnik slepi, izgovara, kaže i ja sam tokom svog života nailazio na raskrsnice i uvek sam znao koji je put pravi, ali ga nikad nisam izabrao. Znate li zašto? Bilo je, kako on kaže, uvek prokleto teško, suviše teško. Tako da bojim se da izbor lakšeg puta obično nas vodi pogrešnim zaključenjima. Pravi put je, nažalost, najčešće onaj teži put. Ali je i uvek i pravi. Pravi je teži, ali ostaje pravi. Upozoravamo čitaoce da u knjizi Rudnik ima i strašnog. Na momente deluje kao da je u pitanju neki horor. Pa pogledajte i naslovnu stranu. Ne savjetujemo ljude da je čitaju u mraku. Mada opet kako bi čitali knjigu u mraku, mada restrikcije ako dođu možda uz sveću ili mobilni. Reci mi, Mišo, zašto nas sad još i plašiš da razumem, skupština nije dovoljna ko hoće plašenje i strašno? Nikad nije dovoljno horora pod jedan, nemoj to da podcrtaš. S druge strane, i sam si rekao, sumnjiv si mi time malo sada s tom skupštinom ovde zamajavaš, ali si pokušao da proturiš da se knjige u okviru ove restrikcije čitaju pod lampom. Pod lampom, je. Ko to normalan danas čita knjige pod lampom? Knjige se čitaju u mraku i najbolje razumeju u mraku.
na pipanje. Znači, čitajte u mraku, a bit će već neko ko će vam objasniti šta ste u stvari pročitali. Pogotovo ako čitate Majića, čitajte u mraku i ne dajte neko da vidi, a pogotovo ako vidi, može neko mi da kaže i onda nije zgodno. Tako je. Čitajte tajno, okupljajte se i čitajte. Jedan nek čita, 10 nek slušaju. Tako je, ali jedan nek tumači. Jedan nek tumači. I posle prepričavajte drugima i nek se širi tako viralno, organski. Dočičić u knjizi važnu temu borbe običnog čoveka protiv moćne međunarodne kompanije koju podržavaju političari, elita, mediji, dakle, bukvalno svi. Da li misliš da je ta borba unapred izgubljena ili ima nade? A zamolio bih te da kažeš ovde da ima nade, jer ovo i deca gledaju. Da, hoćeš da kažeš da malo se upotrebimo logikom naših političara, da kažem da ima nade, iako je zapravo nema. Da. Ili da odemo dalje, da nema nade, iako je zapravo ima. Preporučujem ili varijantu, da ima i nema nade. Preporučujem varijantu da se kaže ima nade, iako možda mislimo da nema, jer to zvuči afirmativno dobro i zvučeće dobro na televizoru. Tako i zvučeće dovoljno sluđujuće da bi bilo ispravno. I ima i nema, pa vi izaberite šta hoćete, a mi ćemo na kraju reći i da ima i da nema, ali najbolje svakako za naš narod. Kad smo kod moćnih međunarodnih kompanija, predsjednik Vučić posljednjih dana ima novu, omiljenu, samouvređujuću frazu, verovatno si čuo, koju nam ponavlja. Nije to ono što mu navijači stalno viču, a što on tera koleginice sa Pinka i Prve da mu ponavljaju. Ovo je sada ono da je on najgluplji predsjednik na svetu, da je budala, idiot i šta već, jer je odustao od Rio Tinta, a mi smo ga naterali i eto nam sad. Da li je to njegova neka ispovest, neka želja da se pred publikom da podijeli neke svoje lične traume, ili je veštaj nečega. Ajde preformulišem. Da li će možda ovaj rudnik za 2-3 godine dočekati pravi rudnik? Pa jeste, čuli smo nedavno da je predsjednik, kako je sam rekao, trebalo mu je vremena da shvati da je povodom Rio Tinta ispao glup. Ja se nadam da nama neće trebati još previše vremena da shvatimo da ne moramo da budemo glupi. I da pogotovo nam neće trebati 3 do 5 godina da shvatimo da ne moramo uvijek da budemo glupi. Ako se to zaista desi, onda sam tek siguran da će rudnik ponovo biti aktualan. I na kraju, nevezano za knjigu Rudnik, koju preporučujemo od srca svim našim gledalcima, kako, gospodine sudija, komentarišeš dosadašnje suđenje na svetskom prvenstvu i da li te nervira omiljeno navijačko skandiranje sudija pederu, sudija pederu? Ne, to je potpuno za jednog sudiju normalno. Inače, pazi, skandiranje... Pazi, cijelo pitanje sam morao da izgradim samo da bih ti u lice rekao izgovorio... sudija pederu, sudija pederu. Ja sam to tako i doživeo i kad sad ću ja moći da krećem, da li sam peder zato što sam... I sada vidite, gledaoci, Majić odlazi po drugim emisijama i govori, eno, u onoj emisiji u kojoj su mi vikali, znate šta, sudija pederu i nećeš više ovde nikada dođeš. To je potpuno jasno, ali ću i koristiti to da objašnjam da li sam ili nisam i zbog čega jesam ili nisam to što si baš ti sada izgovorio. Čak i ako je peder i to je ok, bitno je da je dobar sudija i odličan pisac, vi procenite u čemu je bolji tako što ćete pročitati Rudnik. Dame i gospodo, Miša Majić. Evo ruke sudija. Hvala. Hvala.